U jednom lepom kraljevstvu živjela jedna propala maca. Bila je dobra, ali siromašna. Ulazi zeka. Ha, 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 kako smrdiš. Ha, ha, odvratan si. Fuj, ja ne volim ovog zeku. Bezobrazan je, on je jako bogat. Ima jednu veliku kuću. Jedno večer bila je oluja i došao je starac do zekina vrata. O, ja sam oronuli starac. Mogu li da predoćim kod vas? Iako imate da pojedem nešto i dušu da okrepim. Ha, ha, da te prebim tako smrđivog i siromašnog. Ajde brže, starče. Vidiš kolišna mi je kuća. Jedva za mene. Ajde brže. Pokucao je na zekina vrata. Taman je hteo da se predstavi, kad ga maca prekinu. Uđi, starče. Skloni se sa kiše, taman da traži hranu. Evo, starče, ovo je sve što imam. Malo buđevog hleba i vode iz najčistije bare. A lezi na moj krevet, a ja ću spavati na podu. Laku noć. Maca je ustala ujutru, ali deke nije bilo u krevetu. Kad neko lupa na vrata, dum, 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 dum. Kad ono kraljevski vitez sa kočijama punim zlata. Čujte, čujte, kralj je poručio da ova propala maca jedina od svih otvorila vrata i udovila kralja. Zato mu kralj šalje punu kočiju zlata. Sve, ja sam bio kralj. Nisam znao da je to on. Da, još jedna stvar. Zvanično je otvorena sezona lova na zečeve. Maca je brzo kupio zekinu kuću. Maca je živjela srećeno i zadovoljno, zato što je bila skromna i dobra. Pouka priče. Budi dobar i skroman. Ova baš propala maca, na kraju priče je glavna faca. Zeka nije dao ispod svog krova, pa je proglašena sezona lova. Budi dobar kao ova maca i uvek ćeš biti najbolja faca. Ova baš propala maca, na kraju priče je glavna faca. Mijau, mijau, pala maca je glavna